za novu za drugarku, Miljanu Gulić! Wow, dobro veče! Dobro veče, poštovanje. Dušica, draga mi je. Izvoli. Miljana, sjajno izgledaš, ja moram da kažem. I moram da te pitam, da li to ta boja haljine i te šljokice zapravo govore o tome da će biti eksplozivno sad kad se ti pojaviš? Naravno, dobroveče svim gledalcima, svima kraj malih ekrana. Ja imam nevjerovatnu dremu, kao da sam prvi put ispred televizije. Uzbuđena sam pozitivno, euforična, čekala sam jako dugo da uđem, pa sam se malo tamo u karantinu uplaštila iz tog razloga što ja ne mogu zatvore prostor, volim, ali kada su ljudi tu. A sama kada sam, znači to je za mene strašno, tako da jako loše podnosim izolaciju kad sam potpuno izolovana. Naravno, crveno na radost, ja sam vatrena, bez obzira što sam trudna, što sam sad u četvrtom mjesecu trudnoće. Ja sam vatrena, temperamentna, to sam u stvari ja. Svaka čast. E, sad mene zanima, prema kome ćeš biti, prema kom za drugaru će tvoj temperament doći najviše do izražaja? Kada je reč o nekim negativnim emocijama koje prema nekome, ne znam da li osjećaš, nekogu ti se ne dopada? Kada je sve da ih mi lepo onako... Znaš kako, Dušice, ja nisam imala prilike da pratim to iz tog razloga što sam bila do pre neki dan u onom drugom reality u kom sam diskvalifikovana jer sam ja želela da izađem. Međutim, što se tiče zadruge, gledala sam nekoliko dana sada napolju dok sam bila. Meni se iskreno ne sviđa Luna Đogani, Anabelina kćerka, mislim, da, ona nekvačice, da. Iz tog razloga što je sa oženjenim čovjekom u vezi, mislim da devojka ne ceni i ne poštuje dovoljno sebe, čim može da bude u vezi sa oženjenim čovjekom, a pored svega toga je ušla i njegova žena. Naravno, nije krivica samo u njoj, krivica je prvenstveno u njemu, ali ona, šta reći o njoj, koja kad može da bude u vezi sa oženjenim čovjekom, ne ceni i ne poštuje dovoljno sebe. Dalje, Bora mi se ne dopada, ovo je što je sa Macom u vezi. Mislim da je sa njom zarad realitija, zarad kadra, mada ja sam najmanje ja smem da pričam o tome iz tog razloga što sam ja toliko zavrljala u reality u ovoj prethodnoj sezoni, u poslednjoj. Ja sam uvijek bila protivnik tih veze u realityju iz tog razloga što smatram da je u svakom realityju neko sa nekim iskoristi. Nikada nisam verovala u reality ljubav, a ovo što se meni dogodilo kao da me neko mađio, ja ne verujem u crnu magiju, tako da ne volim dupljake, ne volim ulizice, ne volim zle ljude, podmukle, volim fair play reality igrače, mislim da cilj ne opravdava sredstvo, tako da sačekajte prvo da ih upoznam, treba mi sigurno dva dana da ih dobro posmatram i izanaliziram svakog, ja sam dobar psiholog i mislim da će biti tu svega i svačega. Potpuno dobro. Fizički sam fenomenalna, zdravstveno se još uvijek oporavljam. To je bio razlog zbog čega sam ja izašla iz onog realitija, zato što sam bila 6 sati u izolaciji, bez vode, bez hrane. Dobro, ja ne znam, da. Na pločicama, ali nećemo više da pričamo o njima. Ali ti si dobro i beba je dobro. I to je neko najveće sanje koje jedna žena može da... Tako je, bila sam na ultrazvuk, hvala puno. Bila sam na ultrazvuk, sve je odlično. Beba je savršeno, ginekolog mi je rekao, evo sva sam se na jednu pitam o tome, da je beba heroj čim je izdržala sve to u izolaciji, u zatvorenom prostoru, samim tim, joj, evo već mi kreću osuđa. Pored onolikog stresa koji sam doživjela tamo od strane tog čoveka svojim, sam ostala trudna i od producentinje koja nije bila za to, zarad realitija da bih ja i dalje učestvovala. Svi su rekli da sam heroj i da je beba heroj kad je sve to izdržala. Tako da, najkritičniji period je prošao, prvih 3 mjeseca, sada ulazim u 4. i sada je sve lakše. I baš iz tog razloga...